Deko, korona te zanadila pre dolaska, hteo si da igraš ovde, ali dobro, bio si tu. Trener te pohvalio, kaže da si okej, da si napredao. Kako procenjuješ utakmicu? Pirot, da tako kažem, vas je iznenadio u prvoj četvrtini. Jeste, pa namučili su nas dosta, stvarno, iskreno kažem, ja sve te 90% igrača znam ovde, tako da siguran sam da će to da bude dobra sezona, mislim da se momci se znaju, dobri su i mislim stvarno da imaju šanse da, da već izgledaju dobro, tako da mislim da će biti samo sve bolje i bolje pred početak sezona. Šta kažu tvoji za naš? Moj za naš, pa ništa, namučili su, ti kažu dug put. Dug put. Narodiku, samo napred, ajde, nema šta, leči se pa napred. Ćao.